Naravno. Dobro večer, Zorice. Napokon ste napustili belu kuću, koliko ste priželjkivali zadnjih 2-3 nedelje, ovo da se odmorite od svega. Kako se osjećate? Pa ne da sam priželjkivala, nego postalo je monotono, pošto nije bilo nekih ključnih tema, odlaskom naravno jednog od aktera. Bili su i drugi interesanti, svakako, ljubavni parovi i sve to. Međutim, smorilo me više napad na Anu Ćurčić, gde stvarno više nije bilo. Postalo je degutantno, postalo je bolno, postalo je odvratno od strane jedne ekipe ljudi takozvanog donjeg doma, gde zaista jadno i bespotrebno možemo da imamo sukob mišljenja kao i uvijek, ali baš toliko da se vređamo. Ja nikada ne bi na taj način razgovarala da nisu bili toliko bezobrazni, kao da, a žena im ništa nije uradila, ne njima nego nikom. Vi ste često komentarisali, mislim, to se stvarno dešavalo, Zvezdan nikad nije napadao vas, niti vas ikad osudio što se družite sa mnom, što ste tu, čak vas je više puta slao kod Ane da je smirite, da je pomognete. Šta mislite, koji je razlog tog takozvanog donjeg doma da se oni pobune, što vi imate, da kažem, Zvezdanov vetar u leđa, aj tako da se izrazim, da vi Anu podržite? Zato što je čovek video da sam ja pravi prijatelj i da ja ne mislim loše niti njoj, niti njemu. Nažalost, da sam mogla oboma da pomognem i da budemo zoboja, ali ja ne mogu biti dvolična. Ja sam uvijek na strani žena i biću. I na strani Ane Ćurčić i na strani, ne znam šta ti kaže, svih žena, a mnogo ih ima tako. Mnogo je mi teško da pričate posle svega što ste, da kažem, preživjeli sa njom. Da, ja sam se i na nominacijama zahvalila oboma kada su bili nominovani. Iz prostog razloga što su zaista ispali fair. I ja uvek, moja sad čuvena rečenica, veruj mi da sam hodala po žiletu. Treći uvek ispadne grbav, inače u životu, a ne u realityu kada, napadi sa svih strana, sukobi mišljenja. Ali, to je ono što ja cenim i poštujem, ne podržavam, rekla sam mu prva, to je njegovo pravo, može da radi šta god hoće. Da li njega briga šta ja mislim? Naravno da ne, ali moj stav je takav. A ja ne mogu da kažem, i to Ana zna, da on čovek je mene poštovao kao i ja njega. A to ljudima nije jasno. A tu oni imaju ljudskost da ja na njemu prilazila kad je teško. Jer ipak su to godine provedene života kao i on. No, ja sam ih tu oboj razumela, definisali su ovako. On je čak očekivao i više dana bude fair, ali pošto nije imala emocije, nije mogla da ispuni pa njegov očekivanje. Moram vas pitati, najveće uvrede pored donjeg doma pretrpeli ste od Anđele Đuričić, koja je uputila neke reči po nekom, da kažem, mišljenju gledalaca i sve koje nisu bile primerene, pre svega vama, zbog, da kažem, razlike u godinama, a s druge strane što se postavilo tako, vi ste rekli da imate tog takozvanog džokera protiv nje. Da li ćete nam napokon otkriti o kom džokeru se radi i šta je to Anđela radila? Da se malo sve ovo slegne, dobre, da se ovo malo prođe. Ja nisam htjela da dolivam ulje na vatru, jer je bez obzira šta je uradio, kažem, to je njegovo pravo, nisam podržavala, a bila sam u Zanu, nisam mogla da kažem to, ne bi dobro donelo, pre svega, Ani. To stanje Zvezdana kada bi čuo, a pogotovo i njegovo, jer ja nikada neću da neko bude razlog da izađe napolje, to nikada nikome nisam želela, iako su me najbrutalnije vređali, a to je dotično i ne želim više da dajem uopšte medijskog prostora, ne pričam. Ona je sve sama o sebi rekla, nažalost, mladost, a toliko zlobe, i tako niko ne bi izgovorio, najveći neprijatelj, najvećem neprijatelj. Šta čovjek treba da uradi drugom čoveku da se takve stvari požele? Smrt, dece, da će gaziti do smrti, aj to što rekla Zlobolina, to su mi rekli, mi je rekla do puta pa ništa, ja i dalje vozim. Tako da, videlo se ko je zlo, ali tako mlada osoba da tako razmišlja i izgovori da ne bi živjela da je kao ja, to su strašne stvari, tako da mislim da ona je jako jadna, ne znam šta da ti kažem, ne mogu da oprostim na sudu, sudu smo tužila, sam je to oprostiti neću, pogotovo moj odlazak u bolnici gde su za drugari komentarisali da poliram, ja imam svu dokumentaciju, tako da ima sve, što kažu oni, argumentovano, već mi više o argumentima muka da pričam, ali ima crno na belo, ima snimak, to je pokušaj fizičkog nasilja,
dva puta mi baca naočar i jedno čeka da je udane, međutim ja sam se suzdržala. Ono što sam izgovorila je tačno, jer ja sam čitala pre zadruge, vezano za mensera, samo sam to rekla da bi ona tako radila, ali no i na čast i obraz, šta ti kažem? Migica Bojanić, poslednja vaša svađa je bila iznošenje, da kažemo, mnogih neistina od strane njega, gde je čak rekao da ste se vi ljubili sa njegovim ocem, što je posle i porekao. Koliko god da pričamo o nekim situacijama, vi sa Mikicom jeste imali sukobe u realitiju, ali i sa Milošem tako ranije, ali van toga to je bilo sve završeno. Reality je jedna stvar, privatni život, da kažemo, je drugi, jer tamo već živite s nekim, normalno je da se ljudi posvađaju. Da li ćete sad, posle kraja ovog svega što se dešavalo, sa Mikicom normalno funkcionisati ili će tu nastaviti, da kažemo, neki rat, po znacima navoda? To beše davno kada je nešto sasvim bezazleno, provuklo se neki nesporazum novine ovo ono Miloš i ja i tu se stalo. Ja zaista tog čoveka jako poštujem, zato što smo tu negde starije malo generacijske, ali znam ta generacija mojih kolega kako se mučila, ne sve pošteno za radio i za pravo Mučić. I to je za poštovanje. I dan danas je veliki radnik, dobar pevač, tolike hitove i kako dobro. Njegove sinove nikad nisam upoznala, Mikicu prvi put ovde upoznajem kao čoveka. Njegov izgled i ono što sam ja doživjela od njega je meni totalno dva različita sveta. Ja sam imala mnogo lepše mišljenje, ne znam šta se desilo, nije bilo lepo da posle mesec dana on mene osudi da sam ja lopov. Onda sam ja samo njemu rekla, ajde diži se, ti si fikus, to nije uvreda, očigledno sveta proradila. Ta svađa je jako loša na sve te izmišljene laži, zato sam ja sve onako reagovala. Bilo mi jako žao, smatram da smo kolege i da, ako ne zbog nas, makar zbog Miloša i poštovanja njegovog oca, nije smeo to da izgovori, ja mu nisam bit, tako sam ja, pogotovo takve laži, onda su stvari izmakle kontroli, svašta je nešto izgovorio. Njegova stvar, žao mi, jer ja kad sam ga vidjela, pošto ga nisam poznavala, bio mi je drag i nisam uopšte očekivala. Ja sam mislila da je on poslednji čovek sa kojim ću ja imati bilo kakvu raspravu, kamoli svađi onolike uvrede. Ali mislim da su dosta uticalo okruženje oko njega. Mislim da bi bolje prošao da je bio solo. Ne znam zašto se učaurio, pritom Miče je za njegovog oca sve najgore stvari rekao. Brutalne, brutalne. Ali dobro, pomirili su se. Njihov život, njihov problem. On je malo pre izjavio u studiju da neće više da stavlja tačku ovo ono. Ja se slažem s tim svako svojim putem. Kao da se nikad nismo poznavali, kao što i jeste pre ulaska u reality, to je to. Moram vas pitati, saznali ste unutra da Anina kuma Milena Kačavenda vas ne podržava. Sad ste se upoznale. Jesmo. Da li mislite da ćete, da kažemo, rešiti sve to, pošto ne možemo da krijemo neke stvari da ste vi sa mnom provodili noć i dane tamo. Da li smatrate da je možda njoj neko nešto loše preneo ili ona nešto videla što je pogrešno shvatila? Da li ćete izaći njom, da kažemo, na kafu, ručak, popričati s tim starima, ili ipak vi ste Ani drugarica, prijateljica postali čak? Naravno da jesam. Ja sam rekla, kada sam dobila to pitanje, rekla sam i za srednim stolom, naravno da žena ima pravo. Upravo to što si me pitao, mogla je drugačije shvatila. Apsolutno razumem, šta god da god. Naravno da će njoj Ana najbolje objasniti, jer Ana je pametna žena, svaku situaciju pamti, čak i ja, naravno, dopala mi se, mislim da je na lafica kad sam je videla sada. Možda je ona to tako prokomentarisala, možda nevezano za neku ili bilo koju situaciju koja se učinila ovako, onako, ili neko preneo, nego prosto. Ana je u jednom momentu samo rekla da se niko ne oglašava sa njene mame. Mi smo pričali o njenoj kumi, koju ja ne poznajem, a ona je rekla da je ona zadužena, da umesto da je zastupa napolju, a u jednom trenutku je došao problem i jako se brinula da slučajno nešto ne bude, jer ona je volela da se kaže istina, da se potpuno poklopi ono što je ona izgovorila u zadruzi i da kaže kuma, jer kuma sve zna pošto se znaju 20 godina. Kuma je iznela, svaki put kad se Ana obratila javno, iznesi dokaze, iznesi ovo, kuma je uvek svaki put i ne, mislim, ja mogu otvoreno kažem da je vodila neverovatne medijske ratove,
sa mnogima da bi odbranila svoju prijateljicu, svoju kumu. Jedino što je svima stvarno bilo čudno je to što je par navrata vas prokomentarisalo u negativnom kontekstu, ali sad, kako što vi kažete, verujem da će se sve to srediti, porazgovarati i kako treba. Ma, to je njeno pravo. Mislim, ja razumem ženu apsolutno. Ipak je to prijateljstvo 20 godina i biti srčano uz nekoga i najme, ona možda je i ovo razlog. Ona, ja znam, tipa 20% stvari od života, ona zna 100%. Pa na osnovu naših priča ili nekog našeg, neke rasprave oko običnog upaljača jebenog, gde smo se ne posveđale, nego povisile ton, ali to je bilo, ja, moja nervoze, njene nervoze, jako je teško bilo. Možda bi Kuba mislila drugačije da je bilo noć. Naravno. Moram vas pitati, mnogih kolega su vas podržali, to i sami znate koliko ste poruka i čestitke dobili od svih. Jesam, i hvala im od srca. E sad, posle svih ovih sezona realitija, koliko ste bili, da li mislite da je vreme za jedan fantastičan koncert možda da se napravi? Pa moram prvo da nađem dobru pesmu. Hvala svim kolegama. Ja bih volila da imam kao Zorica Brusti koncert na Tašu, gde su zaista došli najbolji pevači po njenom izboru, gde smo se družili. To su neka dobra stara vremena. Ja moram prvo dobro da se odmorim, moram prvo da nađem dobru pesmu. Nije meni nešto stalo sad toliko. Ja bih radio recimo neku veliku kafanu da se mi družimo sledećih, da da Bog, 12-13 godina, gde ja svako večer imam solistički koncert. Tako da nema potrebe, skupa je to priča i potpuno meni bespotrebna. Tako da preće biti kafana, pa ćemo mi svi onda pevati svi zajedno. Mi vam u srca to želimo, stvarno. Hvala. I hvala vam na svemu i čujemo se za još neki intervju. Hvala tebi na razgovoru i pozivim mi sve, kako ja volim da kažem, rasping. Hvala.